I maca došla da se igra s tobom. Grebe na grebalicu. Vidiš da grebe? Dirala tvoje? Ne valjala. Ne valjala maca, dirala Benjino. Vidi kako je satka. Maci, vidi Refinče. Jao, što je lepa. Vidi kako grebe. Ne sviđa ti se baš nešto. Ajde da ugasimo da ne viče. Ups. Evo je. Šta ćemo sad? Mađa te gleda. Nećeš da se igraš s njom. Benja. Benjka moj. Šta smo to donijeli u kuću? Šta smo donijeli miša u kuću? Ko je pustio macu? Aha. Hajde da se igramo. Tu su kenguri tvoji, Miško. Pa nije toliko gadna, valjda. Ljubavi. Vidiš, tvoja mača, samo tvoja. Ćeš se igrati? Ljubavi? Ne? Gde sad? Lijepi moj dečko. Ti se sviđa? Ajde, sklonit ću sa tvoje grebalice. Evo, došlo kod tebe. Stoj, satka. Izgleda ćemo je morat kupati. Jeste, ljubavi, sve je tvoje. Gde si? Gde si mi otišao iza leđa? Dobro, sklonit ćemo macu.